otuđili smo se negdje. Veliki je jaz između nas na selu i ljudi u gradu. Veliki je jaz napravljen bez potrebe. Kao da mi otimamo od njih... Sa ciljem, ali sa potrebom elite. Pa verovatno da neko od toga ima koristi. Kako ne? Vrlo verovatno. Korporacije, kako šta je ti? Razumeš. Za Božić, na primjer, ne možemo naša prsa da prodamo, nego se uveze iz Mađarske se uveze, ne znam koliko tona prasetine. A naši prasići stoje. Čekaj. Znaš šta? Ne može ta cena sad. Možemo da uzmemo za to para. Može, ne može šta. Jel ti znaš da Mađari, Slovaci i Poljaci blokiraju traktorima i vozovima i bagerima granicu sa Ukrajinom zato što Evropska unija uvozi žito jeftino iz Ukrajine. Znam. Znači oni mogu a da se bune, a mi ne možemo da se bunimo. Ne može. A mi smo negde tu zaduženi da budemo na sve tolerantni. Da sve saslušamo, da budemo dobri domaćini, da sve prihvatimo, da nemoj ga ovakav je, nije lepo, znaš, smiri, bit će ovo, ono, u tome prolaze vreme, prolaze godine ljudi. Nije hrišćanski. Aj, nije hrišćanski. Ali čekaj, ako, ako me ugrožavaš, ako me gnjaviš, ej, pa nemoj, zna se dokle može. Ovdje se očigledno ne zna. Pa negde su pomerene te granice, baš zbog toga da bi bili tolerantni. Moguće da je to i posljedica tih 90-ih kad smo satanizovani, životinje bili divljaci, ovo ono, najgori na svetu, pa sad da bi te grehe okajali, mi moramo da budemo najbolji na svetu, da sve prihvatimo što nam se ponudi, da nikome ne kažeš ne ružnu reč, nego da ne kažeš ni svoje mišljenje koje se slučajno kosi sa njegovim. Biće uvređen, naći će se povređen, eto, patit će ovo, ono. Zašto, brate, ja sam samo rekao svoje mišljenje. Ne vidim problem u tome šta tebe moje mišljenje ugrožava. Niti ja mogu mojim mišljenjem da promenim nešto, niti ćeš ti mene ugroziti time što ti misliš. A to je tako negde ta floskula se vodi da mi treba da budemo mirni, da ćutimo, da čekamo, da budemo... Ne znam, nija, da nas svak zgazi i onda verovatno jednog dana kad to bude puklo, bit će drugi pogaženi. Da. Kao što je bilo 3 carstva, 4. Da. Pitamo, nastavit ćemo, ajde, vidim, pitaju ljudi lično tebe, kaže, Radovane, šta je sa vodom u Bresnici i dalje se vuče iz potoka? To sam video nešto bilo. Bresnica je sinonim za vodu, odnosno za nemanje vode. Ozbiljno? Da, Bresnica je bezvodan kraj, totalno. A Gruža tu? Gruža tu, sve to, ali Bresnica je rudnički kraj. Uh-huh. 60. godina je ugašen rudnik u Bresnici. Da. Doći će on tu, ćuti, ne govori. Da ne odajem položaj. Ne odajem položaj, sutra će ti doći. Ekipa sad, je. Verovatno je, opet, ja kako mislim da je, dok je kopan ta rudnik i to verovatno je taj voda negdje otišla. Nama treba voda dođe iz Mrčajevaca, ja otkad znam za sebe, to se priča o vodosnabdevanju Bresnice. Ja kao predsjednik te mesne zajednice Mučene bavim se sa time. Samo to. Ne tražimo asfalt, ne tražimo osnovnu vodu, jer nemamo alternativu. Imamo tu jednu reku sa koje se snabdevamo svi sa vodom. Ja sam moje dete prao u toj vodi. Dotiraš cisternu u bunar, izvrneš u bunar i onda pumpama lepo u kuću da imaš vodu. I za stoku i za sve. Čak, to tako funkcioniš? To tako funkcioniš je 365 dana. Kod nas ti je tako, znači... Svadba, sahrana, slava, Božić, ovo, ono, nema veze, vode nema, pali traktor, kači cisternu ili u reku. Dotraj vode, da se ima. To ti je prvo kad ustaneš ujutru. I to ljudi ne shvataju, ne cene kod nas, neko kad dođe da opere ruku, podvrne onu česmu, da ono sipa, znači sam krećem da mu smanjim, ono čoveče, mene nemam. Dobri,
Zato si ti normalno reagovao kad si ti rekao ne pušta vodu, brate. Nema problema. Nema problema. Ljudi se začude kao što da ne pušta vodu, ti kao sve ok, brate. Ovo je strašno. Ovo 21. Ma, 20. 19. vek. Ma. Ovo je strašno. Ali, pazi, ne znam da cene ko ima. A zamisli kad je bude nestalo. Mi smo navikli na to. I nije nam problem. I pred svake izbore, pred svake promene vlasti, ono, samo se ide sa tom pričom. Dolazi voda, stiže voda, prikažem ti, pritom treba da dođe... Kako je promene vlasti, voda teče, vlase ne. Treba da dođe 5 km od Mrčajevaca. Da, da. Da imamo tu bar tehničku vodu za pijaću, svi mu se snaći, svi imaju... Ma ne možete, a vidiš ti, to ti je problem. Kao, ne treba nam asfalt. Mora asfalt. Mora asfalt, ali ti kažem... Mora pijaća voda. U normalnom društvu, u normalnoj državi, u gradu ti kupiš stan. Nisi samo kupio stan. Kupio si ulicu. Da. Kupio si telefon. Da. Kupio si struju. Kupio si vodu. Prevoz, šta god. Kod nas menjaju se bandere, mi kopamo rupe. Kao da smo deoničari elektroprivrede. Da, da, da. Raskresuje se linija ispod žica, mi raskresujemo. Kao da smo deoničari elektroprivrede. Dovode se telefoni, kopaju se za kabel. Voda se radi, učestvovat ćemo, nije problem. Pravimo oba u selu, da. Normalno. Da. Radi se asfalt, daj, daj nam materijal, mi ćemo. Radi, pomaži. Kao ne robovi, kao građani drugog reda, kao da mi ne plaćamo porez, da mi ne doprinosimo toj državi ništa, nego mi nju da koštamo, pa da bi našim radom nadomestili to što hoćemo. Da živimo kao sav normalan svet. Ali ja znam da ovi naprednjaci, oni, na primjer, kad ideš za Kragujevac, sva sela asfaltirano milina, a centar grada rupa do rupe. I onda pitam ja ove tamo u Kragujevcu, što je tako? Kaže, zašto centar ne glasa za vlast, nego ovi okolina. A vi, izgleda, vas niko neće. Nas niko neće, mi smo večita opozicija. To? A ima i toga. Moje selo je staro 800 godina. Uje. Breznica se pominje još 1222. godine u... Pre Čačka. Pre Čačka. Pa li to moguće? Breznica je postojala. Imamo i carski drum i svašta tu nešto ima. Ali nema vode. Nema vode i Breznica je uvek bila, da ne kažem opozicija, ali uvek nekako skrajnuta, uvek nekako mimo tog nekog sveta. Uvek sve može, ali Bresnicu, ajde, ne avesi, zadnje je selo u opštini, snaći će se oni. A jel ima, poznaš ljude, jel ima još takvih sela u Srbiji, sigurno mora da ima još takvih mesta u Srbiji, nemoguće da ste jedini. Gde se isto ljudi bave mahom poljoprivredom, gde nemaju... Nije osnovne uslove. Voda je osnovni uslov, mislim, to je za garant. Ja nisam čuo da ima selo u Srbiji da nema alternativu. Mi nemamo alternativu sem te reke. Mi nemamo sad, da kažeš da imaš, lupam, bunare neke ili nešto. Imaš bunare, ali to je toliko malo, to je, znači, za lupam, može da ima 100 litra dnevno. Nemaš alternativu. Sem te reke. I nešto ako veće hoćeš da radiš baštu, stočarstvom da se baviš, to je ogroman problem. Ja dok sam tovio bikove i svinje, znalo je se ujutru, uveče za vodu. Traktor zakačen, znači, može da nema za hleb danas. Ali za gorivo, za vodu mora da je. A od navodnjavanju da ne pričamo? No, navodnjavanju, tu se čeka od gore, ali tako? Odakle? Kako? Dobro, nema tu. I nema. A ti imaš i u Vojvodini sistem kanala koji se ne koristi za navodnjavanje. To već da ne komentarišemo. Mi smo, kroz Mrčajevce prolazi kanal za navodnjavanje od Morave, tamo sistem je bio ceo, to je sve raspalo se i propalo to. Ja kažem, 100 puta sam rekao koliko je samo novca potrošeno na izbore. Unazad 30 godina Morava je mogla teče pored svake kuće.
da smo imali tu neku agrarnu politiku, da je neko mislio o tom selu, da neko stvarno vidi da od toga ima nešto, da je to naše. Nije to selo samo moje. To je i tvoje, doći će sutra kod mene.